Na naše veliko zadovoljstvo završeni su radovi i stigla je oprema za dečju igraonicu u Kolutu. Grad Sombor je izdvojio sredstva za opremanje, kada govorimo o radovima od elektroinstalacija do zamene stolarije, krečenja, dok su ljudi iz mesne zajednice svojim zalaganjem kroz donacije uspeli kompletno da opreme i oplemene ovaj predivan prostor. Zahvalio bi se pre svega dečici iz predškolske ustanove koji su nam ulepšali današnje otvaranje ovog prelepog objekta. Ja se iskreno radujem što u naseljenom mestu imamo jedan ovakav kutak koji će koristiti najmlađi sugrađani, ne samo Koluta, nego i drugih naseljenih mesta za proslavu rođendana, ali verujem da će mališani iz osnovne škole, ali iz vrtića koristiti ovaj prostor u svoje slobodno vreme. Još jednom bih se zahvalio svim ljudima koji su pomogli da ovaj prostor mesne zajednice lepo urede i da imamo jedan kutak koji nadam se da će biti iz dana u dan sve puniji.